Ja dok budem ministar neću da radim na štetu prosvete Republike Srbije. Ovako ministar prosvete obećava sindikalcima da će sve biti u redu. Govoreći na sednici glavnog odbora Unije sindikata prosvete, Žarko Obradović je rekao da je napravljen plan racionalizacije u obrazovanju. Uprkos tome što priznaje da ima viška zaposlenih, Obradović kaže da taj plan ne podrazumeva ni otpuštanja ni smanjenje plata. Kako je rekao, pripremljena su tri vremenski ograničena programa. Jedan program imamo nameru da počnemo od 1. januara 2010. Drugi od 1. septembra 2010. a treći u godini koja ide iza. Prvo bi se odnosilo na pitanje rešavanja statusa eventualnog viška zaposlenih. Drugo je racionalizacija vezana za broj odaljenja, 182 odaljenja imamo od 1 do 5 učenika. I treće je pitanje racionalizacija mreže škola. Ministar prosvete nije želeo detaljnije da obrazlaže ovaj plan dok ga ne usaglasi s vladom Srbije i predstavi predstavnicima MMF-a. Ako se zna da je struktura budžeta ministarstva prosvete takva da 96 do 97% budžeta odlazi na lična primanja zaposlenih, izdvajanje za lična primanja svega 3 do 4% ostaje za sve ostalo, onda ne treba velika mudrost da se vidi kako se može uštediti. Uniji sindikata navode da su skoro svi razlozi za štrajk prestali. Drugi reprezentativni sindikat, Sindikat obrazovanja Srbije, odustaje od obustave rada posle dogovora s ministrom Obradovićem, a rezultate vide i Uniji. Računi škola su odblokirani, a prihvataju i obrazloženje ministra da se s isplatom julskih zarada u pojedinim školama kasni, isključivo iz tehničkih razloga. Međutim, oni su ministru predstavili budući plan štrajka kao stalno upozorenje. 5. ako je po kolektivu da se isplati zarada, ako 6. ne bude, 7. ne radimo. Tako da ćemo imati jedan godišnji kalendar naših štrajka, pa ćemo da to pominje kad treba da se isplati plata. I nas ne interesuje da li neko zakazuje u trezoru i čije to greška. Ministar prosvete očekuje da će poslanici Skupštine Srbije u ponedeljak izglasati novi zakon o obrazovanju, uz napomenu da je u njega ušao najveći broj amandmana koje su prosvetari podneli. Zakon neće moći da ispuni svačije želje i reši sve probleme, ali je najbolje rešenje u ovom trenutku, rekao je Žarko Obradović.